Će nas vodi. I meni se čini. Dobro je da nas nije odveo na drugu stranu. Momci, ostaćemo ovdje dok se magla ne raziđe. Previše je opasno da idemo dalje. Daj pusti čovjeka kod svi snašli u vama glušti. Vidi ovog dobrovoljca. Njemu sve potaman. Vječiti optimista. Znaš ti koja je razlika između pesimiste i optimiste, a? Koja? Pesimista kaže, nije vala moglo biti gore. A optimista kaže, moglo je, moglo je. E, odkad te znam, slušam te tvoje viceve. A nisam još nikog čuo da se nasmiju. Da imaš malo pameti, davno bi odustao. Jel? Kada ima malo pameti, ne bi s vama ovdje zoru čekao. Bio bil general ili bi radio za Ujedinjene nacije, ili bi otvorio kakav restoran. Ha? Šta me gledaš? Mom budžetu bi prijelo kad bi ti počeo da pušiš svoje cigare, naš. A kad već ljubiš? I nema mi ličim na majku Terezu. Jeste vi normalni? Hoće da vas vide? Ko će nas bolno vidjeti, ja evo sam sebe jedva vidim od ove magluštine. Gasite cigaretu! Gasite! Ne vidjeh. Prvi put ide na liniju, sas poprije nek što stigao vidika. Ni djeca više nisu ista. Šta je? Treba da smo stigli. Još malo pa će razdaniti, bit će nam lakše. Jebi ga, ovo je prvi put da vodim noć u smjenu na liniju. Blago nama je.
jebi ga. Mislite da su ponovo pokušali da zauzmu srednji rov? Ne verujem. Bili su van rova. Ja mislim da mi je to bila smena koja je zalutala. Hoću da se proveri. Razumem. Šta je bilo? Naša smjena. Zalutali u magli. Ima li preživjelih? Ej. Idem ja javiti u štab. Zovite me ako bude kakvih promjena. Kakvih promjena? A ako vidiš kakvog zombija. Trebaju mi dva dobrovoljca da provere onaj napušteni rov. Novajlija, ti ćeš sa njim. Po koji će mi kurac, on ne zna ni pušku napuniti. E, baš dobro, ti ćeš da ga naučiš. To ti neće trebati. Ni ovo, ni ovo, ni ovo. Ja sam Nino. Drži. Ako išta primetite, odmah se vraćajte. Šta je?